Inače, posle leta koje traje 26 sati, pevačica je konačno stigla u Srbiju, odakle se sa porodicom uputila ka Smederevu. Tanja Savić je danas konačno stigla u Beograd sa svojim sinovima Đorđem i Maksimom, nakon što ih 15 meseci nije videla jer ih je njen suprug odveo u Australiju, kako je navodila, bez njenog pristanka. Dušan je, kako piše Kurir, molio Tanju da ostane sa sinovima u Australiji, obećavao je da će se promeniti i da više neće imati ispad i biti ljubomoran, ali ga je ona ignorisala. Volim ih sve troje, više nego išta, želim da budemo svi zajedno što pre, kao što bi trebalo, rekao Jovančević, koji je do samo pre neki dan isticao da je podao zahtev za razvod braka od Tanji. Inače, posle leta koje je trajao 26 sati, pevačica je konačno stigla u Srbiju. Agonija je gotova, bilo je mnogo uzbuđenja, suza i sreće.